Dobar dan, ja sam Igor i danas ću vas uvesti u ovu našu priču. Dom učenika Petar Drapšin je jedan od 5 domova učenika Zajednice domova učenika Srednjih škola Beograd. Nalazi se u neposrednoj blizini Kalemegdana, koji sam po sebi ima burnu istorijsku prošlost, mitovi, legende. Ali o tome u nekom drugom filmu. I naš dom ima veoma dugu tradiciju. A mi ćemo se u našoj priči pozabaviti jednim sasvim običnim danom. Pa hajde da počnemo. Dobro jutro, džezeri. Dobro jutro, majstori. Da li će da vas umori ovaj bivap jutarnji, ovaj bivap jutarnji? Setite se, džezeri. Ima one tupe izjave i to, pa nije baš najpametniji. I kad smo radili na času Slovene i naše pismo, radili smo naravno spomenike. Da. I na kraju časa razredna pita koji su najvažniji spomenici za razvoj našeg jezika i on kaže Vukov spomenik. Pa znači, gdje to nađe? A dobro, bit će bolje. Lepa glup. Da, lepa glup. Jedan moj drug donio jasno na času matematike i kada je profesor pitao zašto je donio jasno, pa je rekao pa to mi je pribor za današnji čas. I je rekao kao Aleksandra sloni to, kaže pa ja nemam gde da spavam drugo. I on kaže pa nisam te me džabe premestio iz zadnje klupe. Pa je rekao ako imam bolji pregled na tabulu, dok spavamo. A profesor Aleksandra izađi, a neću moći da spavam napolje. Divno. E, znate kako sam ja nazvao svoj jastuk? Kako? Nazvao sam ga Štroknja, zato kad sam bio mali, ja sam se stalno igrao sa njim i volao sam da ga bacam, da se igram s njim, bacam ga po podu i on je malo pobio brdav i mama ga je stalno prala svake nedelje. Štroknja. I što ćemo da radimo danas? Pa, ajmo mi ono naš. Ajde. Nama su sve odložili, a vama? Lako tebi, ja imam baš svašta. Thank you.
valjao. Generacijama i uspomenama pre nas, a nastavit će se nekim novim druženjima i uspomenama nakon nas. A do tada... Igra kreće, ja već nalazim se, vrebam pogled, tvoj pogled vreba me. I brišem znoj sa dlanova, ludilo osvaja kao pre. Stakla gledam, otrim na znak, samo šapat, ne čuja ni lak. Jedna reč i tako blizu sam, al blizina razdvaja. Kratak susret, osmeh, mesto pozdrava, ispod stola, dotir tvoga kolena. Slika u tami, strah od novog buđenja i pokret oka, prevara kod navika. Laki drtaj, naglo prekinut san i jedan sasvim običan dan.